lastavicu ceo život htela da istetovira i nikako. Ja sam rekla, uradit ću to ja umesto tebe. Čekaj, znači imala si podršku od roditelja da možeš... Da, mama je uvek bila u tom fazonu. Mama je uvek, ma šta god. A tatica? Mada sad je već... Tata, on je, kako god, ćero, samo da si ti srećna. E pa dobro, super, znači sad imala si je mama već u podršku. fazonu, ajde, šta si išvrljala tu? Naprimjer, ovde je 2 slončića, ona došla, a ne vidi lepo, dok nesi nauči, kaže, kakav je to bicikl? Šta je to? Tako da, ali imam podršku, samo da ne preterujem. Da ne preteruješ. Pa da, ali vidiš ja sad kada si sela, nisam uopšte obraćala pažnju toliko i sada vidim valjda pod ovim svetlima Nemoj sine da preteruješ, samo jedno 15-20 je to važno. Šta si rekao? Nemoj sine, samo jedno 15-20. Ne zna ona za 7 šta. Pa to je sad više moda, isto novo vreme koje mi ne razumemo baš tako. Ne, ja znam samo... I njima to lepo stoji. Pa meni se uvek sviđa na nekom, ali ono kad Da ti uradi... ajde nešto ću dobro i onda kao... U stvari nisi sigurna šta bi, da. Pa i Zakasnili smo nisam malo, sigurna mislim. šta bi ako nešto smislim. Ja sam na tabanima teo, prvi sam to teo, izmislio Na sam to. tabanima da staviš to. Tako je, na tabanima sam teo, to sam prvi izmislio, evo sad sam provalio foru.